Zaprepastit će vas šta je sve Milošević otkrio o Kiji i Slobi. Kockareva odmah odbrusila, pa iznela istinu. Milan Milošević ušao je u reality na kratko kako bi prikupio što više informacija u vezi drugih takmičara. Ali mnogi misle da je rekao više nego što trebao drugarici Kristini Kiji Kockar i njenom bivšem mužu Slobi Radanoviću. On je izjavio da će Kija morati nešto da uradi ili će ponovo ući u zadrugu, a onda je nastavio da priča o Slobi. Milošević je za Slobu rekao da je upao u društvo kriminalaca. Ipak, Milan se oglasio na društvenim mrežama, a njegovu poruku podelila je i Kija. Svako ko me zna, zna šta je bio moj cilj, a najbitnije je da to zna Kija Kockar. Ljudi, volite se i ne pravite ružne priče tamo gde ih nema, poručio je on na Instagramu.